I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. S vama je Stefan i Miksa. Danas igramo, kao što je najavio Stefan, Minecraft na serveru. Nije bilo jedno koliko dana već, 2. pa nije bilo 3 dana. Evo već smo ovo napravili smo onu kuću još u prošloj epizodi. Evo danas imamo potrebu za dijamantima, evo napravili smo tu sve i svašta. Znači odmah da kažem, ovi klipovi što snimamo na serveru, ja i Stefan, bit će dugi da... Da, malo duži. Imamo štih metala, 2 kože, jednu zečiju kožu, 45 stona, štih i plus 7 ovih svinjskog djela. Evo napravili sam čest još jedan ubrat sve. Zlato ispred, ali imaš zlate tako nešto? Ispred si ja sveštinu. Ja imam zlato ispred. Ja imam 18 XP. Čekam da stavim sve u čest, pošto nam kad ćemo praviti njivu? Molim? Njivu kad ćemo da napravimo? Ne znam za to, ali moram da odem do stavara. Što? Da napredim kraj, baci meni ono 18. Brzo baci, kraj, odeš. Ja imam 16, sad. Ovaj HP. X po 1. Gdje su nam, evo storče, malo ću došletimo, osvetimo, zbožem se, osvetlim u kući. Svetli, da. Prosvetli to naše mjesto. Alo, ovdje ima neki tunel koji vodi pravo do naše kuće, da ga zapečem. Pa kako hoćeš? Pa da nam ne dođe neki. Pa i šta je da dođe nam neki išlo da skrati? A da ne može, samo će da nam suši i da stavi obsidijan kao prošli put, sviđeš kad smo igrali. Da. Kad smo igrali uzeli stvari, čovječ. Sad će se teleporte. 3 zlata, ajde. Uzem neki craft, nešto napravi, ja sam možda produktivnost 1. Ja imam samo, napravit ću metalni mač, čekaj. Napravi 2. Čekaj, prvo da napravim, ne. Kad smo počeli da snimamo već? U 24, ili tako? U 23? U 22. 22? Da. Vidio si, ja? Da. Mislim, od prilike. Ljudi, da vam kažem da se izvinjavam zbog onog... onaj PvP što nisam ostavio link servera. Ostavit ću kada ovu epizodu budemo postavljali. Stavit ću i pod server. Jel idemo rudarstvo ću se pa da unaprediš mač? Da se napredim, ajde. Ovdje malo dosta. Gdje si? Evo ovdje. Evo. Samo lapis. Ovdje mnogo frame dropa, brate, secka. Si uzeo lapis? Jesam, 8 ću da napraviti. Sharpness kits. 2 mača iste jačine napraviti. Dobro. Evo 7, evo. Smite 1, evo. Ne, znaš koje smo dobili? Koje? Smite 1 i Fire Aspect 1. Da se zapali, ono, znaš? Daj mi Fire Aspect. Drži. Ja nisam se ukucao sve školu. Moći udar 1 je blagoslovati 1. Da. Ajde treba spavno kući, ja se nisam ovo... Čekaj, ovdje. Što radimo? Čekaj da otvorim vrat.
Kako mi se sporo učitava, čovječ. Evo. Čekaj, ja moram da izađem iz servera za sekundu pa ću da uđem. A ja ću da počnem tunel da pravim dole. Okej. Zašto? Izvinite, bolesno sam. Nešto mi nije baš najbolje. Čovječ, on mi vraća blokove, ne znam zašto. Malo isto i meni dođe servera nije do tebe. To i mene vraćalo blokove. Da, mnogo lago je pišu dole u komentarima svašta. Kad nađemo dijamantani 20... Kad nađemo kupimo sunđer i pravimo neku bolju kuću. Da. Čekaj da vidim nešto u opcijama, da vidim da podesim nešto. Šta? Dobro. Daj rende. Šor. Ne. Idemo. Metal. Čekaj da uradim nešto šta. Animation. Dobro. Sve. Fotše. Dobro, malo mi prestalo ovako. Nekako malo prelagalo. Neki tunel. Brate. Ko je pravi ovo? Pa. Ja sam udario. Ko je pravi ovo, čoveč? Sao ovdje pazi. Da li živi ovdje neko? Ne.